Da vidimo koga sve tu ima. Darko! Ju, koliko vas je, šta je ovo? Pakao. Urošan, Đosla, Kušadasi i Aleksa. Gledaj koliko su ljubovani Snežana na nas dvoje. Strašno. Uroše, znaš i širok malo. Samo da je papire danas nisam popila u izolaciji. Znači, strašno, staviš se nije. Kako je bilo? Žvanja se na malo mesto. Odlično, meni nikad zabavnija, moram ti reći. Za malo nismo samoubistvo izvršili. Tamam posla. Da li ima treme, uzbuđenja, tenzije? Šta ste vi prognozirali? Ko ostaje? Ko ispada? Ja idem kući. Ne, ti ideš kući. Pa ide kod Mile. Čeka me Mile. Gde te čeka se Mile? Čeka me Mile sa decom. Pa ti dalje misliš da si smijen? Pa dobro, ja mislim da sam Batman. Ja mislim na žalost takmičara da ja ostajem. A ti, ti, šta da si kod babe? Ma gdje god. Ja kući, brate, samo da je kući. Uroše. Ništa više neću da kažem. Aleksa. Ja sam tu gde sam. Zdravo elito, pozdravimo nominovane. Molim nominovane da zauzmu svoje pozicije, imamo ih više ove noći, da ne kažem ovog jutra i uskoro će vam biti jasno šta će to oni morati da rade. Urošo, kreni se ka... Šta se radi? Ka ovamo. Dakle, ove noći gledaoci su birali između Šana, Slađe, Uroša, Alekse i Sneže Kušadasi. Dakle, dragi moji, dragi moje, imat ćete priliku da duplirate vaše glasove, da duplirate vaše poene na koji način, tako što ćete biti najbolji u ovoj igrici. A koja je igrica? Upravo ću vam reći. Dakle, imate papire, kao što vidite, ove A4, blanko bele, molit ću za tišinu. I kada nam veliki šef da znak, vi ćete od ovih papira raditi ono što ste radili u školama. Zgužvaš? Ne. Ti si gužao papire, sram te je bilo. Dakle, pravite aviončiće i treba da ubacite svako u svoju ovu kanticu. Ko bude imao više aviončića u kantici, njemu ili njoj ćemo duplirati glasove. To vam je, što vam je? Navija je Lito, veliki šefe, daj nam pesmu. Slušaj pesmu. Slađe, ovo je za tebe. Ajmo, pravi avione. Ajmo, pravi avione, bacaj, bacaj. Ema Radujko. Pa kaži, slušaj sad. Ajde, šta se dešava? Pa ne da rolaš, ne praviš nešto drugo, nego avion. Slađo, brzo, brzo, Uroše. Ajmo, pirat, daj mu ga malo. Ajde, mi dođi, mi dođi, mi dođi, dok još sam mlad. Ajmo, ajmo, kako vam ide? Pa ne znate ništa, šta ste radili u školi? Ajde, Aleksa, e, za malo. E, Turkish Airlines ide malo nakrivo. Ajmo, takmičarski duh, Šan, Slađa, Uroš, Aleksa, Sneža, čekam vaše avione. Pa kaže, može mi se kad sam boginja. Pa ne znam da pravim avion, ljudi. Ajde, daj mi avione, daj, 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 sve prazno ovde, šta je ovo? Evo, Mika, Mika pravi, čekaj. Milena! Turkish Airlines nešto, nešto ne radi. Snežo, pa gde ti idu ti avioni? Aleksa! Slađo!
Ja ne znam da napravim avija. Dosta, dosta, ne znate ništa. Idi mi, dođi mi dok još sam mlada. Ovde ništa nije došlo dok sam mlada. Tako da, ništa od ovih naših aviončića. Možete sada dođete ovde kod mene, a ja ću... ja ću vas preseliti, dragi gledaoci, kod naše drage Ane, koja ima glasove. Ana... Kako kaže Darko, idi mi, dođi mi, a ja idem odmah da pročitam i pogledam kako su... Kako ste vi, dragi gledaoci, glasali. E, sekund. Darko. Hvala, ništa zapamtio nisam, tako da moramo iz početka. Ajmo da krenemo, ajde da kažem koliko ima. Najviše 35% glasova gledalaca. Idemo dalje. Jedna osoba ima 29%. Pa onda 20. Pa 12, pa 4%. Ajde da čujemo ko ima najviše. Aleksa. Dakle, produkcijo, ko je siguran u ovom trenutku? Uroš. Lepi Vičan. U ovom trenutku u eliti ostaje Slađa. Tiho, Beko, bit ćeš kažen na mesečni honorar. Sljedeća osoba koja nam je sigurna u ovom trenutku jeste... Aleksa. I dalje čekam informacije od produkcije. Možemo da nastavimo dalje. Dvadeset odsto. Ima jedna osoba. Jedna osoba koja izaziva oprečne reakcije pripadnika elite, stanara Bele kuće. Mnogo glasova nam je stiglo iz prijateljske Turske. Sneža Kušadasi! I ostali su nam ovi momci Uroš Rajačić i Šan. Veliki šefe, reci mi ko ispada. Koliko su? 4 i 12? I 12, ja 4. Pa kao, brate. Uh. Preznojio sam se vi. Koga želite od njih dvojice? Uroš! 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 Nebica kaže Uroš. Uf, razumenka. Hvala ti, bro. Šta ima veze, boli tvoju mamu, pička. Uroš ili Šan, drage Lito, slavite ili plačite. No me interesa nada. U eliti ostaje Uroš! Šan, nažalost, napušta Elit. Pozdravite se sa Šanom. Drago mi da sam ti upoznam. Vidimo se napolju. Idemo Pančevo. Majci, to ništa. Pozdravite se sa Šanom, nemate više vremena. Daj mi nesam se! Anita, da ste jasne osobe ne kradu papire. Ajde, vidimo se. Ajde.
Brate moj. Ajmo! Šan, vreme je da krenemo. Pozdravi se sa lansa prijateljima. Ćao. Koji ti se nikada neće sećati već za 2-3 dana. Ajde, vidim. Ćao, Žedo. Mentor je jedan. Ćao, Žedo. Zaboravi. Moram. Evo, kakiva, baš. Ja, vidimo se. Ajde, brate. Još se zvore. Šan, ajmo, ajmo, idemo. Koliko me vole, nisam ni znao. Vidimo se, Nesi. Čekam automobil koji će te sad odvesti. Da, da, budi ja. Aha, okreće se, dobro. Da, render. Sve je spakovan u jahnu. Če ti ga vratim nikad. Sestra mi je to pokonila. Če ti ga vratim. Zbog toga, zbog pokona. U Beograd, če se vidimo. Če se vidimo. I... Dobro. Kako će se zove? Gde mi je Pablo? Čekaj, hoću ove zadnje trenutke s mojim Pablo. Šan, ajde, nemamo više vremena. Da, znam, da te. Bravo, gore. Majmo ne. Bravo, kad ti vrat. Ajde, Pepele, ajde si, brate. Šan. Ajde, ti je dobro, Matija. Izvoli, svesi se u naš all-timer. Vreme da te ispratimo. Hvala ti što si bio deo elite. Dare! To, bez toga ne idem. Moja. Vozi Miško. Shut up!